Dalila na stubu srama, Maja Nikolić je surovo izvređala, a publika joj zviždala nakon sinoćnjeg nastupa Dejana i Dalile Dragojević usledili su komentari stručnog žirija, a izbio je i žestok sukob između Maje Nikolić i Dalile. Hoću da ti kažem nešto, ti si moje najveće razočarenje, ne samo moje, nego od cele nacije. Porkockao si poverenje celokupne javnosti, ti si bruka za muškarca. Pametan si dečko i nije mi jasno kako si se pomirio sa ženom kojoj se gadiš. Samo čekam kada će ovde neko da povrati od ove budalaštine, svima nam je muka. Porkockao si sve, radi koga, govorila je Maja Dejanu. Ti Dalila, ako si krenula svojim putem zašto si se vratila, pitala je Maja. Ja neću dozvoliti da ti mene ovde vređaš, da si pet puta član žirija. Ne zanima me uopšte šta imaš da kažeš jer ni tvoj život nije idealan ni malo, besnela je Dalila. Čuješ li ti publiku? Proceni šta hoće ova publika da kaže, dodala je Maja. Nas narod drži u zadruzi, viknula je Dalila. Zato što si odron? Odbrusila je Maja. Neću ja tebe vređati, imam ja vokabular za tebe bez problema, ali neću. Svi koji tapšete za Maju povedite je kući neka, vam peva 24 sata, nastavila je Dalila. Dejane, slušaš li ti pesmu koju pevaš i kroz taj tekst te proziva? Rekla je Maja. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.